Svema Tomiću, serija se nastavlja, samo je na trenutak bila zaustavljena u Ćupriji, ali tu Ćupriju više nećemo pominjamo. Jeste da nas ne interesuje drugi, ali nas matematika interesuje. Sada smo sa Sinđelićem na 3 boda, dakle cilj polako ostvarujemo. 4:0 danas, ruku na srce, mogle da bude i više, ali sasvim je dovoljno. 2 uroša ubiše Vranjance. Pa mi smo bili bolji rival danas, stvarno smo bili bolji rival i dobro je što je ova utakmica ostaje iza nas, što smo ovu utakmicu uspeli da rešilimo na jedan fini način, da zadovoljimo ljubitelje fudbala i sebe pre svega, da smo je odigrali onako kako treba, pogotovo u drugom poluvremenu. Prvo poluvreme je bilo, ajde da kažem, problematično u smislu malo efikasnosti i trčanja i tako dalje, ali dobro, utakmica zasluženo dobijena i idemo dalje. Mi moramo da se spremamo za svaku utakmicu, ova utakmica već ostaje iza nas i već sve mislimo da i koncentraciju okrećemo za Trstenik u sredu. Ono što je dobro što smo videli, to je da dozirate, da tako kažem, dajete priliku skoro svim igračima i tako ih razigravate. Danas su razigrani i vratili se, da tako kažem, u igru. I Manojlović i Tolić, Stojanov je dao 2 gola, Momić je ušao sa klupe, postigao 2 gola, tako da očigledno da Radnički igra ne sa 11, već sa 18 ili 20 igrača. Mi smo pričali na tu temu i konkurencija i konkurentnost u ovom timu su dobra stvar i to je suština stvari, jer omogućuje da držimo jedan visoki ritam na svakoj utakmici, a posebno mi je danas onako sam zadovoljan kao trener, jer je debitao jedan mlad igrač iz škole fudbalskog kluba Radnički, Malineca Petrov, koji je po meni jedan bogat, talentovan igrač koji treba u budućnosti da pokaže svu svoju raskošnu talentovanost. Meni je, kažem, posebno drago što sam imao priliku da ja učestvujem u takvim stvarima, to mi je posebno zadovoljstvo, a naravno i svi ovi ostali igrači su dali taj doprinos o kojem pričamo i to je ta konkurencija, konkurentnost koja je dobra za ovu ekipu. Želeo sam da upravo njega posebno apostrofiram, uzeli ste mi pitanje, osim Petrova ima još tu dečaka koji zaslužuju. Pa, da, ima dosta momaka koji svojim radom, svojim odnosom, svojim ponašanjem zaslužuju da u perspektivi se na njih računa. Naravno, ovog trenutka je takmičarski prioritet u prvom planu i on mora da se poštuje i nešto što ne mogu da ne spomenem ovog trenutka, a to je, ja možda trčim uvek ispred, a to su navijači. Navijači koji su 90 minuta bodrili, pevali i nosili tim i veliko hvala za podršku koju nam daju. Istočna tribina polako podsjeća na ona, ja bih rekao, vaša ranija vremena. Pa to su ta zadovoljstva koje, rekao sam i prošloj polusezoni, ako ne budemo stadion punili, ako narod ne bude i gledaoci osetili da ovaj tim ima i dušu i fudbalsku onako, onda je to prazna priča. Meni je zadovoljstvo veliko što stadion se polako puni i polako idemo u onom pravcu da se kaže da je Pirot ponovo u centru fudbalske Srbije. Čestitam. Hvala.